Kada dete želi da bude kajakaš, jedini preduslov i da bude dobar plivač. To je jedini uslov koji mora da ispuni kako bi mogao da sedne u kajak, kako bi mogao da vesla, zato što dolazi do prevrnuća i tada da dete ne bi se uplašio. U suštini oni svakako imaju spasilački prsluk koji nose u toku veslanja, tako da ne može da ti se dođe do utapanja. Kroz kajakaški sport oni naravno razvijaju i leđa. Benefiti ovog sporta jeste to da kajakaši nemaju krivu kičmu. Kičmeni stub je ojačan, mišići drže kičmeni stub, tako da svi kajakaši imaju lepa i ravna leđa.